kako je bilo u vaše vreme? Aj, joj, lepota. A vidio ovo je samo, sam, ništa, samo gostioni, ne znaš ko je muško, ko je žensko, ko je ima picu, ko je ima kitu, ne znaš, bogati. A je bilo tada onda? Jo, pa da, šta je bilo? Pa nije bilo to. Kako je sveta i veka to, čedo moje. Znači, bilo je tada posla? Da, šta je, bogati. Kaže, sad trudna, švabice, male od 14 godina. Kaže, rodila Liza, pa šta je rodila? Pa kaže, pištu. Sunca mi, 14 godina švabice, a su tebi lebačice. Bože, dragi, milosti. Se to jeba. Švabice te? Švabice. To je tako bilo opasno? Bile, jedna sa direktorom škole, sa Bingulcom, pa rodila devojčicu neka glavata, pa je morali u Beograd nositi. Carski red, dete. Da je smanjila.